Maloj Sofiji iz Vranja, nažalost, zdravstveno stanje je pogoršano, potvrdila je njena majka Biljana Antić. Mi smo već izveštavali i apelovali na sve ljude dobre volje da pomognu u lečenju. Sofija ima dijagnoze, mešoviti specifični poremećaj razvoja i simptomatska žarišna epilepsija i epilepsijski sindromi sa kompleksnim parcijalnim napadom. U klinici u Novom Sadu smo radili neke ispitivanja. Njen EG se dosta pogoršao, promene su se javili na desnoj i na levoj strani i u budnom stanju i u spavanju. Ona je trenutno sad na dva antiepileptika, što dodatno ugrožavaju njeno zdravstveno stanje. Unutrašnji organi slezina i jetra su i uvećeni, znači ta terapija koja je do sad primala nije dala očekivane rezultate, već je još više pogoršala njeno unutrašnje stanje, njen metabolizam je u opštem haosu. Roditelji šansu vide u lečenju matičnim ćelijama na privatnoj klinici u Novom Sadu i dobili su datum 24. april, ali nedostaje deo novca. Mi imamo još 5 dana da sakupimo novac za prvi tretman matičnim ćelijama, to je negde oko 500.000 nam fali. Svaka pomoć nam je dobrodošla, svaki SMS nam puno znači, znači to su samo 5 dana, 100.000 dnevno, nadamo se da ćemo uspjeti da sakupimo i da ne ispustimo taj termin, jer njeno stanje je baš loše. Ovim putem želim da se zahvalim svi koji su uz nas, svi koji nam pomažu, ima ih puno, da ne imenujem pojedinačno. Apelujem i dalje na sve dobre ljude da budu uz nas do kraja ove borbe. Sofija ima nepunih 6 godina. Da bi mogla da se igra, ide u vrtić i ima normalno detinjstvo, neophodna joj je naša pomoć i to sada. Pošaljite poruku 1463 na 3030.